Izlazi iz moga dvorišta. Izlazi iz mog dvorišta. Koje Bog te, evo, pa dokle je tvoje? Pa dokle je tvoje? Pola metra koristiš, Kerustino, jedna čuti. Bude ti još jednom uradila to što radiš. Tu si ciglu uzdo, mamu ti, jebem. Još jedan puta, bile moje pola metra vamo. I jebem, mamu. Zbog uznemiravanja Jebem, mamu, čije koristim svoje, me ne treba vaše. Me ne Ko ti treba je vaše. obradu tu postavio? Ovdje bi bila tvoja stoka non stop. Tvoja stoka bi bila non stop. Kerustino, jedna, ovo je moje. Ovo je moje, Kerustino. Na svome sam. Na svome sam, To je nešto tvoja diraš ograda, moje.